Evo još jedan dobar primjer. Devojčica, svaka čast. Bravo. Kad bi svi ovako čistili ispred. Bravo. Taksi na sve strane. Sad je vreme da se radi. Evo ga. Svaka čast. Kad bi svi tako, bilo bi dobro. A evo i ovaj dečko čisti vam. Dobro večer, kad bi svi ovako čistili, bilo bi dobro. Ali niko neće ispred svog da čisti. Svi čekaju komunalac da im čisti.